To je važna odluka i želim da vas obavestim o čemu se radi. Naime, ja sam tokom jučerašnjeg dana, a i jutros, u razgovoru sa predstavnicima najmoćnijih zemalja zapadnog sveta, dakle Kvinte, dobio predlog kako bi trebalo da izgleda, to je predlog Evropske unije, kako bi trebalo da izgleda tobožnje kompromisno rešenje i lično sam preuzeo teret na sebe i odbio sam to rešenje zato što to nije kompromisno rešenje, već je rešenje koje bi unižavalo Republiku Srbiju, a prevešću vam ga u najkraćem, to je rešenje kojim bi 70% onoga što su nameravali da rade Albanci na administrativnoj liniji, kako mi kažemo, ili kako oni kažu na graničnom prelazu, oni bi zaboravili na to, ali bi uveli 20 do 30% mera i to bi otprilike bilo kompromisno rešenje gde bismo mi kao više uspeli nego oni. I ja ću vam reći vrlo prosto zašto sam to odbio, a potom dobio za to i saglasnost Saveta za nacionalnu bezbednost. Dakle, odbacio sam to zato što sam sit politike svršenog čina i zato što tako ne možete da razgovarate sa Srbijom.